Jovana, šta bi ti izdvojila ovako? Do tebi, eto, neko iskustvo, šta ti bilo najlepše, čega ćeš se sećati? Šta ti sad ljudi kažu kad te sretnu? E, Sofija, da mi kažu. Sofija. Ove, pa, ne znam, meni je uzbudljivo bilo, to sam i malo pre rekla, to sa Mićkom je bilo tokom snimanja serije, a i generalno nekako taj milje, pa sam se i ja trudila sad da vidimo šta se desilo od filma do serije. Bio je taj protok vremena i onda mi je to glumački bio izazov. A nekako u tih par scena, to smo pričali sa Milošem, da napravimo Miloš i ja taj odnos koji se razvija, da, jer je on bio dugo u zatvoru i sad je on odjednom sa nekim novim čovekom. I znam i kako se emitovalo da sam dobijala komentare zašto nisi sa njim, zašto ga nisi podržala, šta se dogodilo. A to je kao baš sve suprotno onome što bi trebalo da se, znaš, kao u suštini, kao zašto, znaš, kao čo, jeste, bila bi ljubav, ali kao čovjek, ti kažem, čovjek je u zatvoru, ti si ostala sama sa detetom. Da, nekako prirodno je da se nešto i promeni. A s druge strane mi je lepo i romantično što ljudi navijaju. Znaš, to je lepa stvar da navijaju za ljubav, kao iz mladosti, kao da je ljubav pobedi sve. Mislim, ti odlično pokazala ulozi. Nekako si mi drugačija, bila potpuno si autentična. E, pa hvala. Kako ja mogu da izdvojim kao lajke na gledalac. Hvala ti, hvala ti. Trudila sam se. Dosta onako sam urlala u nekim scenama, pa i meni smešno kad... Ali dobro, trudila sam se da nekako... Ja znam one scene kad se ti javljaš pa kao dete, pa gledam ja komentare po mrežama, svi pate čovjek. I ona ima snagu kao glumica, onako, znaš ko... Da. Ta je emocija vaša kao razgovoru. Kada se voze kolima, pa kada se desi sudar, ovaj, to je bilo, to je stvarno. E, to je jako bilo, da znam. Znaš ko je meni fenomenalno... Mislim, jedan pravo, ovako, ozbiljna filmska scena. Fenomenalni glumački trenutak je bio kada si rekla njemu, ono, sasvim smireno, ono, hoću i ja da uđem u kola, ili već kako si rekla. Jer ona, znači, na kraju, u tom trenutku pristaje da ga prati samo zbog deteta, da to dete sačuva. I zanimljivo je da ljudi sve to primete. Nekako ta scena je baš bila kompleksna ispred automobila. I da zapamtimo tekst, jer to su slične replike. I onda mi je bilo zanimljivo kad sam videla da ljudi pamte te replike. A sećaš se koliko je bilo teško? To je sve više pusti me, nemoj. Pritom, Avram je tu poludeo, jer on to tako rekao, ne, ono, kao u fazonu, mi ne možemo ovo da snimimo. Jer je jako naporno, bilo je plus 40. A mi u onim kožnim jaknama. Mi u nekim jaknama. Dete mrnđamo tamo ovamo, nosimo ga, otimamo ga, čupamo se, bijemo se, sedamo u kola, vozimo. Morate da znate kada vidite da malo svi padaju, to morate malo i da vi kao reditelj odglumite, da podignete celu situaciju. Sad više to neće da radiš, sad znamo. Da kažete ovaj... Sad nikad ozbiljno. Pa dobro, ja sam mislio da sve vreme znate, ali očigledno. Sad svako treba da iznese šta stvarno misli, kao vidi. Ne, nekad mora se napravi situacija, jer tako je na snimanju jako teško i naporno i ume da bude stresno i za sve i... Jednostavno mora da se napravi neka situacija koja će ponovno pokrene celu scenu i da pokrene snimanje u nekom pravcu željenom. Ja sam imao to kako... Sleći sezoni zakolje pile. Šta ti je kao? Namažem se krvima. Pojavim se kao pričan se ovako. Ne sve normalno.